rešava u kući. Vrlo pobrao. Trnci će ti dati šansu da povratiš novac i da zaradiš vrednu nagradu. Dobro. Da li si spremna na jedan tajni zadatak? Ja sam spremna sam. Menu, tvoj tajni zadatak je sljedeći. Dobro, slušam. Do četvrtka moraš mogu da idem u hotel kod njega, to mogu. Znači, to je to. Bilo bi sumnjivo kada bi ti bilo dozvoljeno da ideš u hotel. Okej. Okay. Ali, možeš ga uvek ispratiti do hotela. Da, će to biti. Kada malo bolje razmislim, najbolji prijatelj može i u hotel, tako da ćeš moći i u hotel kod njega. Hvala ti, Drvce, hvala ti puno, odradit ću tajni zadatak. Ništa se ne brini, ne sumnjaj u mene.